Ja ipak da testiram da li se čujemo bez mikrofona. Ajde sad ovako kad smo svi mirni. Ja mogu da vas zamolim za malo pažnje? Da. I se čujemo bez mikrofona? Da. E, super. Malo. Pustiti sam. Onako. Ja više volim bez mikrofona, ali ako baš insistirate, jel me čujete, dušice? Čujemo se. E, dobro. Ja sam Ana i ja sam psiholog i danas želim sa svima vama da pričam o dve teme. Jedna se zove digitalna komunikacija. Jel komu komunicira neko danas digitalno? Dobro. Preko telefona. E, to je dobro pitanje. Šta je to? Aha. Znači, digitalna komunikacija, preko čega sve? Evo, sad je jedan dečak objasnio. Izvoli. Preko telefona. Laptopa. Laptopa, dobro. Putem kojih platformi? Kompjutera. Kompjutera. YouTube. Tako je. TikTok. Instagrama. Facebook. Fivera. E, sad imam drugo pitanje. Da li neko slučajno ne komunicira putem digitalnih tehnologija? Uopšte, ni Viber, ni WhatsApp, ni Google Classroom, ni e-mail. Aha, spuštaju se te ručice. Dobro. Znači, danas svi komuniciramo putem digitalnih kanala komunikacije. I ja sada ću nešto i da vas pitam, ali neću da vas ocenjujem. Slušajte pitanje. Digitalna i svakodnevna komunikacija. Jel znamo šta je svakodnevna komunikacija? Da, ovo sada je svakodnevna. Izvoli. Možda ti želiš još nešto? Svaki dan razgovaraš. Pa tako je. Pa mi sad razgovaramo. Da, evo. Jako nije to digitalno. Ovo je svakodnevna. Dobro. E, digitalno je sada. Ne, digitalno smo elaborirali to već. Sad znamo da smo rekli da je sada. Samo zoveš neko preko drugog kontinenta. Ne, moram da se drugu to ti reći. Sad je kada biste se vas dvoje pisali preko WhatsAppa ili Vibera. E, to se ja pitam, ali često se to dešava. E, aj slušajte pitanje sada za vas. Digitalna i svakodnevna komunikacija uživo se ne razlikuju, potpuno se razlikuju ili se delimično razlikuju? Izvoli. Potpuno se razlikuju, a misli neko drugačije? Izvoli. Ne. Ne misliš drugačije, isto misliš da se razlikuju. Potpuno? Jel misli neko drugačije? Ja nisam razumijem. E, dobro. Potpuno razlikuju. Potpuno se razlikuju. Zašto mislite da se potpuno razlikuju? Izvoli. Razlikuju se. Zato što su sve društvene mreže iste. Dobro. I uređaj. Dobro, razlikuju se društvene mreže i uređaj, to je tačno. Izvoli. Razlikuju se zato što moramo preko poruke, a ovako samo pričamo. Da, ali da li je to potpuno ili... Pola. Delimično. To se zove delimično. Jeste, oni se delimično razlikuju. Je, slušajte me sada pažljivo, i u digitalnoj komunikaciji i u svakodnevnoj komunikaciji je najvažnije šta? Jel znate šta je najvažnije? Izvoli. Pričanje. Pričanje, jeste, pričanje je važno, izvoli si. Pričanje i komuniciranje sa drugima. Tako je, izvoli. Pristojnost. Pristojnost je najvažnija, to mnogi zaboravljaju, hvala ti što si to pomenula. On nije hteo da se javi, zato ću ja tebi reći, izvoli. Dobro. Delimično se razlikuju jer svaka komunikacija na svetu služi da pošaljemo pravu poruku pravoj osobi u pravo vreme i putem pravog kanala komunikacije. Dakle, ako hoćemo da detetu pošaljemo neku poruku, nećemo mu poslati na Facebooku, jer najčešće oni to ne koriste. Vrlo je važno da vodimo računa gde ćemo komunicirati. Upadamo u reč. Pa, kad ne upadamo u reč, mi baš tako slušamo.
Zato što komunikacija između tate i deteta, tate i mame, mame i deteta postoji da bismo čuli i razumeli jedni druge. Mi nismo fokusirani da razumemo jedni druge i često govorimo, ja sam rekao šta sam imao da kažem, a to kako ćeš ti da razumeš, to me ne interesuje. Čujete to? Da. Ili se hvalimo svojim neslušalačkim kapacitetima i onda kažemo, mana je nešto pričala, ali meni je ovde ušlo, ovde mi je izašlo, ali ovako sam je slušao, nije mogla to da provali. Mi živimo u kulturi gde se hvalimo time što ne slušamo jedni druge. A najvažnije u komunikaciji je da slušamo. Ako ne slušamo, ne možemo ni da razumemo. Mi svi mislimo da jako dobro znamo da komuniciramo, zato što mi komuniciramo sa našim okruženjem još od prerođenja. Vi kad ste bili u stomaku, već od 7. meseca mama zna koju muziku volite, a koju ne volite. Je li tačno? Ne. A znamo kako reagujete kad tate uđu u sobu, pa na čiji glas lepo reagujete, a ko vas uznemiri. I onda kad se rodite, kako komunicirate? Ajde, podignite ručica. Kako komuniciramo kad se rodimo? Tek kad smo bebe? Dobar dan. Dobar dan. Različitih vrsta plača. Za šta su ti vrste? Pa, ja mogu da kažem kako još komuniciraju bebe kad su... Kako? Gugugaga. Ne. Oni se rodu rastu, ali kad se rode ne znaju gugugaga. Iako vas to verovatno sada ostavlja u nekoj neverici, ali ne znate da kažete gugugaga kad se rode. Iako bi roditelji voleli, izvoli. Samo plač. Samo plač. Ali kažu psiholozi da postoji 19 različitih vrsta plača. Koje su to vrste plača? Jel znaš? Bravo, bravo. Ja se gladim da nema ni jednog tate, ni jedne mame ovde koja je znala da razazna 19 vrsta plača, evo ja se prva javim da nisam. Ali dete komunicira i mi komuniciramo do kraja života, čak i kad ne želimo da komuniciramo i potpuno se zatvorimo za komunikaciju. Vi dalje kažete, pa gorda je, bezobrazna je, možda je i umorna, zatvorena je, možda joj nije ni do čega. Dakle, mi komuniciramo. Ako imamo sreće da smo u ovom životu radili nešto vanredno dobro, kao ovde ova linija, na primjer, divnih ljudi ispred kulturnog centra, kakvi su Đuza Stojiljković i Radmila i ostali velikani, onda komuniciramo i nakon smrti. I tako Meša Selimović, Ivo Andrejić i svi ti veliki ljudi nastave da komuniciraju kad su umrli. Komunikacija je mnogo moćna i mnogo važna. Kod nas se ne uči komunikacija, iako kažu istraživanja da za uspeh u školi i u karijeri je 80% zaslužena komunikacija. Jer džabe vi naučite lekciju ako ne znate da ispričate to lepo. Ako lomite prste, zamuckujete, sklanjate pogled, učiteljica kaže, ma nesigurni ste. Da. Tako i u poslu. Isto. Ljudi vole da komuniciraju sa onima koji lepo komuniciraju. Izvoli. To znači trema. To je trema. I trema od javnog nastupa ima veliki broj ljudi. A kod velikog broja ljudi je ona jača od straha, od smrti. Jer kad neko umre, on više nije svestan svog okruženja. A kad se izblamirate u javnom nastupu, onda to može da vas prati taj neki trag i onda vam je neprijatno i bojite se, imate tremu i tako dalje. E, dobro. Kako nas je još promenila ova digitalna era, a u kontekstu komunikacije? Da li pišete skraćenice kada pišete na Viber i WhatsApp? Da. Pišete. Pa ne moja. Ja molim vas, šta je najvažniji segment komunikacije? Da se slušamo. Ajde da čujemo jednu drugu. Tako je, kada su sva slova velika, tako moj tata piše, ali ne zato što viče, nego zato što dioptrija je učinila svoje i on piše samo velika slova. Dobro, izvoli. Ok ili čal. Ok znači ok, a čal znači priča. Da, da. Čal. Moja ćerka ima 16 godina, znači malo je starija od vas. Ona stalno piše skraćenice. Kad je nešto bukvalno, ona mi pošalje bukvi.
kad je nešto slučajno, ona napiše sluc, iskreno je iski, da, i sve piše skraćeno, onda sam ja pomislila, mora biti da je žuri, da nema vremena, međutim, ona je sad počela tako i da govori, prođe pored mene, zakači mi i kaže, sorry, sluc. Ja sam htjela da vam kažem za vaš mozak, za razvoj mozga, je mnogo važno da pišete cele reči i da izgovarate cele reči. Mozak se razvija u zavisnosti od naših reči i koliko ga govorom stimulišemo. Zato vam kažu čitajte što više da biste bili pametniji, jer kada čitamo te reči utiču na mozak. Evo ja ću sada da vam kažem na primjer, vi ste prelepi, predivni, velika mi je čast što sam sada sa vama, vi ste božanstveni i kako se vi osjećate? Mozak počne da luči hormon sreće, a kada kažem sve je sumorno i napeto i tenzično i ovaj svijet je jako teško, tako mozak funkcioniše. Jako je važno da pišemo cele reči koliko god da nemate vremena i u kontekstu gramatike. Ko piše veliko slovo na vlastitim imenima? Da, neki pišu. Ko piše, molim vas, ko piše upravni govor? Ana je rekla dve tačke, navodnici. Možda neko piše. Kad pišete poruke, nekada je učiteljica pita. Nastavnica. Skoro da niko više ne piše gramatički ispravno, izvolite. Pišeš. Bravo, pošto ćemo da bacimo pet. Jako je važno da vodite računa o tome, ne zato što što ja sada mislim da je to važno, nego zato što mozak se razvija onoliko koliko ga stimulišemo, a takvim stvarima ga stimulišemo. Slušajte drugo pitanje. Ogromna količina informacija koje primimo na dnevnom nivou doprinjela su da bolje pamtimo, da brže zaboravljamo ili da budemo srećni. Izvolite. Da bolje pamtimo. Da bolje pamtimo. Neko drugi? Izvolite. Bolje pamtimo. Da bolje pamtimo. Dobro. Misli neko drugačije, neću da pitam ako ponavlja. Izvoli. Da bolje pamtimo. Pa ponavlja, brate. Ne, ako mislite drugačije, onda dignite ruku. Može? Da budemo srećni. Da budemo srećni. Iako primimo oko 20.000 informacija, izvoli. Da budemo srećni. Dobro. Da, izvoli. Devojčica u plavi majici. Kaži, da. Da budemo zaboravljeni i da brzo zaboravljamo. To je tačan odgovor. Iako za samo četiri mnogo brzo zaboravljamo danas. Ovo je jako važna lekcija za roditelje. Da li ste primetili da za većinu stvari naša deca mnogo više vremena ulažu da zapamte i mnogo im više vremena treba, na primjer da nauče pesmicu ili ponove neku lekciju, nego u naše vreme. Jer primećujete to, to uglavnom svi roditelji primete. Zapravo, toliko smo spamovani informacijama, samo 4 sata na internetu dobijamo oko 17.500 poruka. I sve te poruke strašno uznemiruju mozak naš, a tek naše dece. Oni prime i više poruka. Ja sam nedavno završila istraživanje za svoj doktorski rad. Naša deca iz centralne Srbije provedu 5,5 do 6 sati dnevno na internetu. Malo manje od 5 sati provedu deca iz južne Srbije, Beograd 6, Vojvodina 7. Ja ne znam kako je moguće, šta ta deca drugo rade. To je ceo budni dan. E, i prime, ali TikTok je baš to, provode vreme na internetu. To ne rade van vremena na internetu, nego baš na internetu. Zbog toga što dobijamo toliko informacija, mi mnogo brže zaboravljamo. Svaka nova informacija gurne onu prethodnu i za razliku od učenja pesmice gde moramo da ponovimo jedan stih više puta, mi ne ponavljamo naslove na portalima ili statuse ili nazive TikTokova i mnogo se brže zaboravlja. Neko stalno drži drugu ručicu, izvolite. Pa, na primjer, mi naučimo nešto za test i gledamo telefon prije testa i mi sve zaboravimo, ništa nisi znamo. Ali stvarno je tako. To mi se svaki put još ovih. Svima se to dešava. E, ali znate što je način? Moram da vam kažem. Morate pola sata pre nego što počnete da učite da ostavite telefon sa strane. Pustite mozak da se malo odmori. Pola sata. Dok učite, skroz je telefon u drugoj prostoriji. Zato što svaka notifikacija koju dobijete menja fokus. I kad završite sa učenjem, još minimum pola sata ne dirate telefon.
Inače, kako ste nešto naučili, tako dolaze nove informacije i one su vama zanimljivije i evo, ovaj dečak ovako pokazuje rukom. Stvarno, ode sve u propast. Izvoli. Imam problem. Ja mislim. Molim vas da čujemo samo. Sa drugarima, na primjer, delimo napolje da se šetamo i tako dalje. Mi isto tako zapamtimo, ali svejedno ne gledamo telefon i mi mislim da ćemo bolje da zapamtimo da budemo napolje nego na telefonu. Iako zaboravimo i da gledamo na telefonu i onda smo napolje. Neophodno je da na neko vreme zaboravimo na gledanje telefona ako hoćemo da usvajamo nova znanja. Mi stariji, vrlo često, dođemo do neke informacije u nekom nezgodnom trenutku. Baš kad sam izlazio iz autobusa, kad sam parkirao ili samo dok sam pogledao neku notifikaciju i pomislimo pogledat ću to kasnije. I kad se desi to kasnije? Nikad se ne desi to kasnije. Znači, ne samo nama u srednji dobro, kako rasteš, tako ćeš sve više gledati u telefon i nije ružno gledati u telefon. Sasvim je u redu gledati, samo da napravimo neki balans, da vidimo šta je najbolji za nas. Izvoli. Komuniciramo. E da, i kad spavamo mi komuniciramo. Naprimer, vi kad spavate, mama i tate često uđu u sobu i mogu da vide. Da li ste tenzični, da li spavate tako sa nekim tikovima, s bubicama, može i bubicama. Takođe, vrlo često neka deca od stresa imaju noćno hodanje, pa noćni govor, pa ono svašta nešto kažu. Stalno komuniciramo, nije ništa. Dobro, hajde vidimo kako još menjamo naše ponašanje. Da li prepisujete u školi ili slikate tablu? Prepisujemo. Samo trenutak da čujemo uvijemo druga, pa onda. Može malčice tišine, molim vas. Malčice da čujemo jedne druge, izvoli. Moja sestra priča noću. Priča, pa da, da. I ja mnogo pričam, ja sam jednom i na italijanskom. Mnogo ste bučni, da vam kažem. Za kraj dana, posle škole, ne znamo dakle vam toliko snage. To što si rekao da si noću progovorio na italijanskom, postoje neke psihološke teorije da sve što smo ikada čuli u životu, mi smo to i zapamtili. Ali ne možemo to da prizovemo u svest tek tako. Jer znate ko je bio Goethe? Jeste čuli za Goethea? Goethe je bio jedan nemački književnik, pisac. I davno je živeo. I postoji u psihologiji zabeležen slučaj Goetheove sobarice, dok je on čitao Ilijadu i Odiseju na starogrčkom jeziku, koji više nije ni živ jezik, nekada su stari Grci govorili tim jezikom, ona je samo prisala prašinu u njegovoj sobi. I kada bi je pitali u budnom stanju, da li ste vi nekada čitali Ilijadu i Odiseju, ona je rekla, ma pusti me sine, ne znam gde mi je glava, ne postižem ni ovo što treba da radim svakog dana, ali u stanju hipnoze je interpretirala Ilijadu i Odiseju bez greške od početka do kraja. Postoje teorije da mi sve što ikada čujemo, mi to i zapamtimo i memorišemo. Ali ne možemo, naravno, to da niko od nas ne ide u stanje hipnoze pa da se sada preslišava šta je učio iz istorije u petom razredu. Ja pričam o ovom svesnom znanju. Važno je da kada učimo, rasteretimo sebe svih onih uređaja koji nam smetaju. Telefon je dragocen, da se javite mami i tati, da ako sami zakasnite, sada mrak pada već u pet ili šest, da telefonirate dok dođete do kuće, tako ste bezbedniji. Pa onda možete da se igrate s drugarima, da istražujete, da se povezujete, da na YouTube-u pogledate, ako ste učili, na primjer, deobu ćelije iz biologije, pa pogledate kako to stvarno izgleda. On je dragocen ako ga koristimo kako treba. Ako ga ne koristimo kako treba, to vam je kao sa saobraćajem. Mnogo je lepo što imamo automobile i za kratko vreme stignemo odavde do Niša, ali ako vozite pogrešnom trakom, neograničenom brzinom, onda to ništa ne valja. Tako i sa internetom i sa mobilnim telefonima. I zato mi sada pričamo da bismo zapravo videli šta je prava mera i na koji način treba da koristimo. Dakle, ja sam vas pitala, vi ste to potpuno zaboravili, svako mi odgovara ono što hoće,
Da li prepisujete sa table ili slikate tablu? Jako je važno da pišete i da se igrate pravim igračkama, a ne samo telefonom. A znate zbog... Učiteljica nam ne dozvoljava da slikamo. Ja mislim da je to najdragocenije što ona radi za vas, jer kada pišete, osim što vežbate, jedna učiteljica tu, dobro, osim što vežbate rukopis, koristimo i to što se zove, sad ne znam da li je ovo vama poznat termin, opozicija palca. Vidite kako naš palac je u kontri sa ostalim prstima. Jel vidite? E, to je samo kod nas, ni kod jedne druge životinske vrste. Kada se rodi beba majmun i beba čovek, majmun se mnogo brže razvija. Do 7. meseca, do 28. nedelje. Majmun onda do kraja života nastavi da hvata predmete bez te opozicije palca. Ovako, hvata predmete do kraja života. A dete, beba sa 7 meseci, počne da koristi ovu opoziciju palca. Šta nam to omogućava? Hoće mami i tati ili učiteljice da nam kažu? Da hvatamo fino predmete, da onda ubacimo onaj kvadrat u otvor za kvadrat. A to nam je evolucijono, u evoluciji omogućilo da zapalimo vatru, napravimo točak i da zapravo postanemo ovo što jesmo. I tu opoziciju palca, pazite kad najviše vežbamo, ajde pitam vas kad najviše, ajde ta ruka će se ukočiti više, kad najviše vežbamo opoziciju palca? Najviše vežbamo kad pišemo. Najviše kad pišemo? Ja imam nešto da vam kažem za prošlu temu, ja kad imam košmar, ja pričam ko za liven. A kad nemam košmar, ja spam ko beba. A sve što smo preskočili, pa je druga tema, molim da ostavimo za kraj predavanja, pošto neki imaju francuski bažure, važi. Dobro, pored pisanja, kako još vežbamo tu opoziciju palca? Igranjem pravim igračkama. Naprimjer, kad igrate klikere, ko igra klikere? Ja! E, tad se vežba. Ima. Da, imate tu. Jel zveckaju? U, ti su super. E, ti su super. Ti izgled. Odlični su. Pa se onda još vežba opozicija palca kada bacamo pikado, naprimjer. Pogledajte. Tako da jako je važno da znate da kada koristimo tu opoziciju palca, onda stimulišemo mozak da se više razvija i onda možemo u budućnosti da budemo pametniji. Dobro? Pojavile su se neke nove vrste straha. Jedan strah se zove no-like fobija. Šta mislite da je ta fobija? Strah od čega? Kad ne dobijemo dovoljno lajkova. Aha. Dobro. Kako se osjeća kad neko nešto postavi na Instagramu i ne dobije dovoljno lajkova? Tužno. Još nekako, ili izgubite neko samopouzdanje? Ne. Izvolite? Ne. Instagram, dobro. Kao da nemate društvo. Izvolite? To je tačno, ali ipak neko vreme provodimo i tu i važno nam je da se drugim ljudima svidimo. I dešava se to da smo nam se u ovoj digitalnoj eri pojavili neki novi oblici straha. Ili imate strah da će vam se isključiti telefon? Ovo sad najviše za roditelje pitanje. Da. Da. Imamo nove vrste straha. Deca i mladi, da bi impresionirali svoje okruženje, vrlo često u nekim jako opasnim situacijama pokušavaju da naprave selfie. Naprimer na mostu, na ivici kolovoza, jeste čuli za to? Kod mrkog medveda, prošle godine u Indiji stradalo nekoliko mladih ljudi jer su hteli da se slikaju sa mrkim medvedom koji je onda bio nervozan pa ih je ščepao. Zašto to radimo? Zašto smo spremni da rizikujemo svoj život da bismo impresionirali ljude koji nas prate? Da li je to u redu? Ne, u redu, uopće, zato što možemo, evo, u vašem primjeru, mogu se razvijati. Jako je važno da razmišljamo, hvala ti, odlično je, baš tako kao što kažeš. Da bismo impresionirali ljudi koji nas prate, koje najčešće ne poznajemo, mi naš život dovodimo u opasnost. To je apsolutno neprihvatljivo. A molite da je ova tema, ne ona prošla. Da, to je ta tema. Na primjer, neke devojčice, to je starije, one su, kad je padala i pljuštala kiša i kad je gramalo, htjele su da udare selfie. I grom je udario u njihov telefon. Strašno je. Strašne stvari se dešavaju zato što ne razmišljamo baš o onim stvarima koje su stvarno važne. Ajmo dalje.
Ovo je pitanje za roditelje, ali obično prvo odgovore deca. Roditelji na osnovu poruka mogu da osete kako, na osnovu poruka na Viberu ili na WhatsAppu, pa čekajte da pročitam pitanje. Želite li da postanete milion? Znači, roditelji na osnovu poruka mogu da osete kako se deca osjećaju, kako se deca druže na internetu ili kako trenduje video na YouTube-u. Izvoli plava majica tamo, onda pitam neko koga nisam ranije, to je to. Da, jeste, tačno je. Šta roditelji od ovoga mogu da... Mogu da osete kako se dete osjeća. Bravo. Kako mogu da osete kako se dete osjeća? Tako, zato što, na primjer, kad dao pisanju, dao načinu pisanja, kad... Jeste. Ja sam roditelj. E, dobro, evo vam mikrofon. Kako na osnovu načina pisanja, ako ću da vas svi čuju, pošto... Evo ja ću. Evo, imam drugara. A po načinu pisanja i odgovora kako dete odgovori na neko određeno pitanje, tačno roditelj može da oseti, prosto se to i nekako vremenom i nauči, znači način pisanja deteta i komunikacija preko tih društvenih mreža, baš iz tog razloga mi možemo da zaključimo i definitivno znamo kako se dete u tom trenutku osjeća. Da li je tužno, srećno, zadovoljno, razočarano, kako god. Kako piše tužno dete? Pa tužno dete uglavnom piše kratko i to su odgovori u dve, tri reči, maksimalno je to. Čak što više, uglavnom je to jedna reč dovoljno. Jeste, a kako piše srećno dete? Dugi su to tekstovi. I obiluju emotikoni. Jeste, to su obično smajli, srećni, poljuci, svašta nešto tako. Jako je važno to što ste rekli, hvala vam, hvala. Zato što roditelji sve češće prijavljuju da nisu znali da je njihovo dete tužno i nisu znali da ima neki problem u školi i nisu znali da uopšte ono ima problem sa drugarima i nikako nisu znali da je dete popustilo u školi. I ja stvarno to ne mogu da razumem. Ja mislim da svaki roditelj, ja mogu da osetim i vašu decu, ne zato što sam ja neki talentovani psiholog, samo zato što ih slušam i gledam ih. Ne možemo da mi ne osetimo kako se naše dete osjeća. Dešava se nekad da neko dete toliko bude maltretirano na internetu, o čemu ću vam sad malo kasnije pričati, da izvrši samoubistvo. Grozno mi je što deca moraju da slušaju te stvari, ali oni to znaju. I roditelji kažu, ali mi nismo znali. Ne možete ne znati. Prosto ja znam da kad nema moja mama i tata i moji klinci, ja kad se čujem s nekim prijateljem sa kojim se ne čujem tako često, već posle halo, pitam, jel sve okej? Zašto tako zvučiš? Jel si umoran? Jel si bolestan? Jel se nešto dogodilo? Samo treba malo više da slušamo jedne druge, pošto je sada dominantna ta pisana komunikacija. Deca čak i sa časa šalju te poruke. I tačno znamo. Ja sam prije 4 godine izgubila jednog prijatelja, umro je od infarkta. I svi smo posle toga pričali o tome da je nedeljama unazad, od tog umora i aritmija, pisao potpuno onako kako sam vam rekla da ne treba, a to nije bio njegov manir. Pisao je vlastite imena malim slovima. Znate kad vidite da je neko toliko umoran, da ne može da napiše ni Ana velikim slovom A. Dakle, u tom trenutku, naravno, niko ne pomisli da će se nešto tako grozno desiti. Ali sad ćemo pričati o digitalnom nasilju, pa ćete shvatiti zašto je to važno. Izvoli. Naprimer, ja poštujem moj telefon, moja mama ima aplikaciju na jednu, koja može da vidi šta ja radim i s kim se dopisujem i šta radim i koja igrica igram. Dobro, bilo bi lepo da kako rastete i kada te aplikacije više ne budete želeli da koristite i mama i tata neće želiti da prate svaki vaš korak, da samo otvoreno pričamo jedni sa drugima. A da bi otvoreno pričali, sad ćemo da kažemo šta je neophodno. Izvoli. Jedan incident se desio da jedna devojčica su samo ubila od što su prozivali drugi. Sad ćemo pričati o tome. To su strašne stvari i to se dešava sve češće. Sad ćemo doći do... Dobro, ja sam nju inače poznavala i jesam ko sam poznavala. Spremala sam je nekad za jednu konferenciju gde smo pričali o digitalnom nasilju, ali morate da shvatite isto, to ću vam na kraju pričati, pošto neki moraju da idu ranije pa da završimo na vreme. Kada dođe do toga, to nikada nije samo jedan problem. Nikada nije da samo neko naše dete maltretira na društvenim mrežama. Tu je i to da mi ne čujemo i ne razumemo. Tu je i taj strah da se nama povere. Tu je strah od kazne. Tu je nepoverenje u ceo svet. Tu je osjećaj da su sami bespomoćni.
tu je osjećaj da je publika ogromna i da im niko ne može pomoći. Tako da, jeste stvar maltretiranja, ali mi svi sve ovo sada pričamo, da bismo bili otvoreni jedni prema drugima i da bismo više o tome razgovarali. Jer kad pričamo o tome kasnije. Jer znate šta je empatija? Ne. Reci. Da, nekom se nešto dešava, na primjer, strašno, a drugi boli uvo i oni To je neempatija. A empatija je kada osjećamo emocije drugih ljudi. Kada je neko tužan, a mi kažemo zašto si tužan? Sad sam i ja tužan jer si ti tužan. I nije empatija vezana samo za tugu. Kad je neko srećan, dobio je peticu posle duže vremena, a nama isto leptirići u stomaku, kao wow, kao da smo mi dobili peticu. Jel vam se dešava to? E to je empatija, kada možemo da osjetimo tuđe emocije. Jako je važno u digitalnoj komunikaciji, ovo što je rekla mama, da strašno vodimo računa o tome da vidimo kako se taj neko drugi osjeća. Šta je to nešto? Jer ukoliko izostane empatija, dešava se najčešće digitalno nasilje. Da li je neko od vas nekada trpeo digitalno nasilje ili zna nekog? Izvoli, reci mi. Ti trpiš? Na Viberu, na Instagramu, molim vas samo za tišinu. A kako se ogleda to nasilje? Šta se dešava? Pa, pišu gasi kanal i to mene, kako da kažem... Čini tužnim. Da. Uznemiri. E dobro, sad hoću da kažem, toga ima stvarno mnogo, toga ima mnogo. Najvažnije na svetu je svaki put kad neko napiše nešto ružno, bilo bi idealno da govorimo roditeljima. U ovom trenutku jedno od 100 dece kaže roditeljima kad ima problem. Jedno od 100 dece kaže. Šta mislite zbog čega ne govore roditeljima? Pitam roditelje. Ali, realno vi imate odgovor, ali pitam roditelje pre nego što vi date odgovor. Zašto ne govore roditeljima? Prvo, misle da ih to ne zanima. Drugo, boje se kazne. I boje se zabrane da koriste društvene mreže. Sam ja odgovor. Boje se zabrane. Ovi roditelji u sali neće, ja ću im to tako reći. Zabrana nije način. Zapravo, deca koja danas ne koriste društvene mreže su potpuna paralela nama da bosonogi idemo u školu kad smo mi išli u školu. To je bilo nedopustivo. Kao što je danas nedopustivo da naše deca ne koriste društvene mreže. Kao što je nedopustivo da ne izlaze iz kuće jer bi mogao da ih neko povredi u saobraćaju. Dakle, oni moraju da budu u tom svetu. Samo je važno da ga pametno koristimo i adekvatno. Neko nešto rekao, nisam čula. Dobro, ja sam pitala zapravo, šta sam pitala, izvoli. Pa, na primjer, moj deda, pošto roditelji nekad nisu imali novaca, on je morao panike da ide u školu i moraju da pešači nisu imali autobusi i automobili, moraju da pređe dva brda da bi došao do škole. Tako se nekada živelo. Zaista jeste tako. I mnogo je važno da pitamo bake i deke kako su živeli, zato što je važno da razumemo kako je svet izgledao pre samo 40-50 godina. Mnogo se sve brzo menja. Izvoli. Moj deka, on uopšte nije imao novu odeću kad je bio mali. On je sve nasledio svojih brata. Da. Jeste, da vam kažem nešto, to su i u moje vreme, ja sam isto naslađivala i posle sam ja svoju davala mojim mlađim sestrama, to je sasvim u redu, ja to i vama predlažem, isto. To je divno. Ja ne mogu da što ja imam sestru, neću ja da mogu haljine. Pa to je stvarno drugo, ali možeš svoju da daš nekog koga voliš. Ajde da čujemo šta je pitanje, za razliku od tradicionalnog nasilja, znate šta je tradicionalno nasilje, izvoli? Tako je. To je fizičko obračunavanje, to je vređanje, to je nipodaštavanje, to je isključivanje iz igre nekih drugara, pa čak i seksualno nasilje. Vi sada ulazite... ali to nije... Samo da vam kažem, to nije... Svuda u Evropi deca o tome uče već na najranijim uzrastima. To nije tabu tema. O tome treba da pričamo i sad ćemo malo o tome da pričamo, zato što je to jedan vrlo izražen oblik nasilja na internetu. Ajde vidimo, za razliku od tradicionalnog nasilja, digitalno ima manje uticaja na decu, veći broj onih koji vide nasilje i više prostora u medijima. Šta mislite? Izvoli. I u medijima ima više prostora, dobro, izvoli. I ti, dobro. Jel misli neko drugačije?
Pošto ne želim 50 istih razgovora, izvoli. Za razliku od tradicionalnog nasilja koje se uvek dešava u nekom dvorištu, nije tačno. Tačno je da ima veći broj onih koji vide to nasilje. Iako se ta neka drugarska razmirica uvek dešava u parkiću, u školskom dvorištu ispred zgrade, gde imamo mi određeni broj svedoka, mi uvek možemo da pobegnemo iz te situacije i da se sklonimo. Digitalno nasilje vidim na hiljade, na stotine hiljada ljudi. Evo, deca su pomenula tu Kiku, nju je zlostavljao baka Prase. On ima 1.200.000 pratilaca na YouTube-u koji su pratili... Baka Prase ima nula pratilaca. Ne, ne, ne. Ali nisu mu zbog toga isključili. Tako je. Ne, nemojte da nikada da navijete za Mitrovića, on je jako jedan za oto. Znamo, Baka Prase! Slušajte sada, slušajte sada, ne moraju da znaju. Vrlo cenite, ne govorimo stvari koje treba da kažemo. To što se vama dešava nešto ružno, jel možemo posle da pričamo, a sada da završimo, hvala vam. To što se vama dešava nešto ružno, što je neko napisao samo ugasi kanal, što bi neko rekao, pa šta kao ima, vidi na hiljade ljudi i to vas jako uznemirava. I ta velika publika je nešto što razlikuje tradicionalno od digitalnog nasilja. E, a da vam kažem nešto, kad izbrišete nešto na društvenim mrežama, mi ne znamo da li je neko pre toga video, a ne znamo ni da li je neko napravio screenshot. Ali to je jako važno vama. Slušajte me sada pažljivo. Kada jednoj osobi u inbox pošaljete neku poruku, pa se predomislite i obrišete je, vi ne znate da li ju je ona sačuvala. Vrlo često deca kažu, ne, ja ne mogu da trpim digitalno nasilje jer ja sam podesio da moj profil vidi samo prijatelj. Svaki taj prijatelj koji može da vidi, on će lako napraviti screenshot i proslediti to dalje. Čak i kada jednoj osobi u inbox pošaljete poruku, ona je zauvek van vaše kontrole. Nema kontrole, to važi i za odrasle ljude. Znači, promislite 50 puta, nas učili kad smo bili mali da 3 puta premerimo pa presečemo. 300 puta, izvolite. Ako koriste? Secret chat. Jel nestaju poruke sa secret chat? Nestanu. Ali pazite, na Snapchatu nestanu za 10 sekundi. A deca u 10 sekundi naprave screenshot. Ne, može da se... Ne mogu da stavljaju, zato što ne dozvoljava. Za tako ne dozvoljava. E pa ranije je bilo da može, ja sad ne koristim. E pa može, ali evo, evo sad to, telefonom telefon. Ja sam inače, kad su moji klinci otvorili Snapchat, ja sam imala Snapchat pa ih je jako uznemirilo to što sam bila na Snapchatu, jer su to videli kao neki vid, da kažem, monitoringa, a ne špijunaža, pa sam ja otišla sa Snapchata. A pre par meseci sam došla na TikTok, ali poslovno sam htjela tu da budem. I onda sam posjetila profil moje ćerke, koja dakle ima 16 i po. I onda ona to videla, dobila je notifikaciju i nije joj bilo prijatno. I videla sam da manje postuje nego inače. I shvatila sam da je to njoj neprijatnost i onda sam deinstalirala aplikaciju. I poslala sam joj poruku, Mija, ja više nisam na TikToku, a ona mi je odgovorila gospođo. To je bilo kompliment. I jako je važno da ne moramo da budemo svuda gde su naša deca. U principu ne postoji mogućnost kad nešto napišete da se ne nađe način. Vi ste mi sad sami dali način, telefonom ću slikati telefon. Meni je važno zato što deca misle da postoji tajna i intimna komunikacija na društvenim mrežama i na internetu. To ne postoji. Vidite, da se posle 3 sekunde predomislite, vi ne znate da li je neko to slikao. I u kom trenutku će on to nešto iskoristiti? Tako je, pa to i radi. Ljudi prosto svašta rade da bi ukrali deo nečije privatnosti. Izvoli. Kad neko piše, ugasi kanal, to njima pomaže, kad ste dobijaju komentara. Pa ne mora da znači, da vam kažem, jer ako je cena toga visoka, kao što je rekao dečak, mene to uznemiri, meni nije važno da se podigne vidljivost, meni je samo da zadržim svoj duševni mir. Ali zašto sam ja malo preokrenula nešto pa sam otišla? Zašto je važno kad vam neko napiše ružnu stvar, da makar 10 sekundi promislite i da kažete, dobro, šta ta poruka govori o meni? Skoro pa ništa. Ja je nisam ni inicirao, ni izazvao, ni napisao. Ali šta govori onome ko piše? Srećni ljudi ne pišu ružne reči.
ne vređaju svoje drugare. Kada ste poslednji put rekli što mi je lep ovaj dan, toliko mi sve ide u životu, idem nekog da ishejtujem na TikToku. Nikada to nismo rekli. Osoba koja to piše je puna nekih problema. To važi za odrasle osobe i mi dobijamo svakakve gluposti i gazosti. Izvolim. To znači kad, na primjer, neko nema šta da radi dosadno mu je, uđe na TikTok i napiše nekome ružan komentar. Pa da vam i kažem, tako se i osjeća ispunjeno. Pa a da vam kažem, ja ne mislim da je to samo dosada. Iz dosade možete da slikate, možete da svirate, možete da komponujete, možete da lepe priče pričate svojim drugarima. Pa kad ga neko iznervira, da, ali kako da vam kažem, to što vas je neko iznervirao, pa vi sada drugima kvarite dan, nije nikakvo opravdanje, jel' tako? Ajde da ne radimo drugim ljudima ono što ne želimo da neko radi nama. Ajde svaki put kad napišemo nešto da pomislimo kako bih se ja osjećao da meni ovo neko napiše. Pomenuli smo malo pre kako se zove ta veština. Kako se zove? Empatija. Empatija. Ajde da vidimo kako to utiče na druge ljude. Dobro, koji oblik nasilja je digitalno nasilje? Šamaranje, pornografija ili vršnjačko nasilje? Šta je digitalno nasilje? Šamaranje je digitalno. Nikad čuli. Nikad čuli koja je ovo reč. Pornografija je digitalno nasilje. Upravo se. Da, ali nekada bole ružne reći više od tih šamara, samo i to uvek razmišljajte. Postoje različiti oblici digitalnog nasilja. Ovi koji su malo čas rekli vršnjačko nasilje, a to je moj drugi iz prvog reda, nisu bili daleko. Postoji i vršnjačko nasilje na internetu. Kako se ogleda to vršnjačko nasilje na internetu? Izvoli. Tako što nekome nešto ružno napišemo. Tako je. Pozovemo ga, kažemo mu nešto ružno i prekinemo odmah. Tako je. Kažemo mu nešto u glasovnoj poruci. Postoji i drugi oblici, slušajte sad ovo. Kada napravite Viber grupu drugara, pa jednog drugara izbacite. To je nasilje. Da, nam je to poznato. Da, jes, jes. Oni tako komuniciraju i nas. Strašno je. Uvek pomislite kako biste se vi osjećali da vas neko izbaci. Izvoli. To je jako ružno. To kad izbacimo, to se zove socijalno nasilje. Kad izbacimo druga iz grupe ili iz grupe u kojoj se igramo, svaki ovaj vid digitalnog nasilja ima svog brata rođenog blizanca i u ovom realnom svetu. Izvoli. Evo, mi smo imali jednu grupu, Helena, ja, Ilija i jedan moj drug. I nema su jedne djevojčice, idu s nama u školu i mi smo se tad bile posvađali s njima i oni su nam uvele neke djevojčice sa kojima su one kroz druge i sad ta grupa nam je skoro zabagana. Zabagovana, jeste. Pa to je isto nasilje. Dakle, sve ono, samo još je jako važno, pošto mi živimo u kulturi, ovo je važno za roditelje, mi živimo u kulturi koja je jako tolerantna na nasilje. Mi ne primećujemo nasilje kad se ono dešava. Jel hoćete još 10 minuta da pričamo? A da se slušamo, samo da završim rečenicu. Jako je važno za početak da prepoznamo nasilje. Uglavnom, deca ni ne prepoznaju nasilje. Kaže, pa šta, Ana je klempava, ja sam napisao da je Ana klempava, kao ha, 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 pa baš je fora, kao klempava je. Ako Ana pati, ako je tužna, ako ne spava, ako izgubila samopouzdanje, to ništa nije smešno. Inače da vam kažem, da bi nešto bilo smešno ili ako je nešto humor, pa mora svi da se smeju. Ako nekom nije smešno, pa onda to nije prosto humor. E dobro, pored ovog vršnjačkog nasilja, zapamtite kako se zove vršnjačko nasilje, izvoli. Možete da prevedite se. Pa evo sad hoću. A u trećem četvrtom ne mora. Cyberbullying? E, a baš to želim. A to baš želim. Cyberbullying je vršnjačko nasilje na internetu. Onda imamo taj grooming. Recimo da bi neki prevod bio vrbovanje. Ja zna neko šta je grooming? Ili vrbovanje? Izvoli. E, nije grupno nasilje. Svaki vid digitalnog može da bude grupno nasilje. Ali grooming, slušajte me, molim vas, ili vrbovanje,
je kada se jedna odrasla osoba predstavlja kao vršnjak deteta, kontaktira ga preko društvenih mreža i vrlo posvećeno i pažljivo komunicira sa našim detetom dugo, mesecima, prikupljajući od našeg deteta vrlo lične informacije. S kim se družiš, ko ti je podelio užinu, ko je bio dobar prema tebi, zašto misliš da Jana nije dobra. Sve te informacije njemu omogućuju da potpuno manipuliše našim detetom, da ga ima u šaci. Jer u nekom trenutku grumer, koji je pedofil najčešće, kaže, pošalji mi sliku bez majice. Onda ako dete kaže neću, onda ono kaže, dobro, reći ću Jani da si napisala za nju to i to i ima screenshot te prepiske. Onda, pošto se već povezalo sa našim detetom, povezalo se i sa svim drugarima, on to zaista uradi, pošalje. Na taj način pravi vrlo realne probleme našem detetu, vrlo često ga ucenjuje. Ako mi ne uplatiš novac na ovaj račun, onda ću reći Jani, reći mami, reći tati, reći razrednom. I mi obično mislimo, roditelji, da se to ne dešava kod nas. Jedna devojčica pre dve godine u Smederevskoj Palanci je pokušala da se ubije. Nakon što je godinu i po dana komunicirala, ništa nije smešno. Bila je samo malo starija od vas, imala je 13 godina. Samo 3 godine starija. Nju je maltretirao profesor tehničkog iz Kosovske Mitrovice, koji je uzgred, budi rečeno, imao dve ćerke starije od nje. I slala mu je polunage fotografije, i prodavala mamine nakit, uplaćivala novac. Na kraju, kada je uhapšen, shvatili su da je imao 32 devojčice s koje je na isti način maltretirao. U Paraćinu je jedan dečak silovan i silovao ga je vozač kamiona, nakon što isto, uopšte nije smešno, grozno je, to su vaši vršnjaci, predstavljao se kao drug njegovog starijeg brata i na kraju, posle mnogo meseci gradnje poverenja, sa tim detetom ga je pozvao na pecanje. I deca su nezrela i deca misle da se svi ponašaju prema njima onako kako bi se oni prema drugima ponašali. Ja sam sad u okviru tog svog doktorskog istraživanja saznala da 8 od 10 naše dece iz Srbije misli da sve što youtuberi reklamiraju da je to zato što oni to najiskrenije vole. Iako su oni plaćeni da to rade. Jer deca razmišljaju, ako ja to tako radim, ja postavljam samo ono što volim, zašto bi neko drugi radio drugačije. Zato je jako važno da o tome razgovaramo. Sexting nije ružna reč. Ona je kovanica dve reči. Jedna je seksualno ponašanje koje će vas za 2-3 godine jako zanimati. To je kad se onako intenzivno zaljubljujete i baš želite da imate i dečaka i devojčicu u svom okruženju. I kada šaljete tekstualne poruke na tu temu drugoj deci. Nekada šaljemo neke selfije, nekada šaljemo neke rečenice koje su neprimerene. Mama je tu sada hi-hi-hi, ali već za godinu dana nije. Već na vašem uzrastu oni pošalju vrlo neprimerene fotografije. I onda dođemo do sledećeg nasilja gde jedni druge ucenjuju tim fotografijama. Ako mi ne ovo, ja ću tebi ono. A nekada samo žele da se pohvale drugarima, pa to objave javno. Evo, samo Ana je i Jana moja i Božija. I onda to vide i strine i tetke i nastavnici i psiholozi i sve ode dođavola. Zapravo, jedan jedini savjet. Nikada nikom nemojte slati u inbox ono što ne biste sada meni pokazali ovde javno. Jer čak i kada ste najzaljubljeniji, te neke veze se završe, neki brakovi se završe, veliki broj prijateljstava se završi i kada je neko ljut, on poželi da vam se osveti i na taj način uđete u veliki problem. Imamo pornografiju. 83% naše dece na uzrastu do 13 godina, ovo je za roditelje, već vidi neki pornografski sadržaj na YouTube-u, 83%. Mi danas imamo problem da deca imaju problem vezivanja, problem izgradnje psihoseksualnog identiteta, problem sa očekivanjima u vezi. Mi sada imamo da u generaciji od 35 do 40 imate 60% samih ljudi. Ne znam da ste primetili, sve više je samaca. To je jako uznemirujući sadržaj za našu decu. Jako, jako. To je jako agresivan i iako je njima to zanimljivo, naročito kad ulaze u pubertet, da gledaju za njihovu psihu, to može da ostavi trajne posledice. I live streaming, to svi znate, kada se nešto prenosi u live-u, ali jako veliki broj onih pedofila podvodi dečake i devojčice i naročito na toj mračnoj strani interneta koji se zove Darknet, neki vrlo perverzni ljudi plaćaju da to gledaju.
I dugo se mislilo, naši roditelji su mislili, da se to isto samo dešava negde u nekom pokvarenom kapitalističkom svetu. Prošle godine su tri devojčice iz Bačkog Petrovog sela podvođene na takav način i taj pedofil je uhapšen, ali posledice po njihovo psihološko zdravlje su grozne. Ajmo dalje. Najvažnija uloga roditelja je da špijunira, savjetuje ili sluša i razume decu. Špijunira. Za roditelje, mi nemamo savjet za većinu stvari koje će nas pitati. Nemamo savjet. Oni barataju digitalnim tehnologijama, neverovatno. Imaju mnogo više informacije od nas. Moj predlog je da im ne dajemo savjet, jer vrlo često budemo smešni, nego da ih pitamo. Zašto pratiš tu osobu? Šta ona zanimljivo kaže? Zašto ti je to bilo smešno? Kako bi se ti osjećao da je tebi neko tako rekao? Da li je moglo ovo nešto drugačije da se kaže? Da li si ti ovo nekad ranije video? Da li si na ovo reagovao? Da li ti je neko o tome pričao? Da li bi to neko prepričao? Kad ih pitate, otvarate fantastičnu platformu za komunikaciju i tako se gradi odnos poverenja. Moja drugarica koja se do sad nije javljala, izvoli. Tako je moja mama sa svaku put. Aha. A pošto je špijunira, sestra će i dalje da krije. Jer špioniranje nije način. Roditelji nekada malo vole da virnu, ali to nije način. U principu poverenje se ne gradi tako što špioniramo, nego tako što razgovaramo, pa razumemo, pa slušamo, pa opet pitamo, i tako da je to jako, jako važno. Evo neki savjeti za roditelje, da sa detetom otvoreno i često razgovaramo, bez da špioniramo, bez da osuđujemo, i dete mora da zna da neće biti kažnjeno za ovakve teme. Nema kažnjavanja. Ako ne znaju, na nama je da im pomognemo. Mi ne znamo mnogo o TikToku, ali znamo mnogo o životu. Pokažemo da može da nam veruje. Ako špijuniramo, ne može da nam veruje. Razgovaramo o internetu, šta vole, šta ne vole i tako dalje. Objašnjavamo decu da ne postoji razlika između ponašanja u školskom okruženju i na TikToku. Ono što ne govorimo drugarima i ljudima u parkiću i na ulici, ne pišemo. Posebno ne pišemo. Mi čak i kad nekom kažemo neku ružnu reč, on može da prođe da nas ne čuje, u nekim svojim temama i problemima, kad napišemo, on će 100 puta da se vrati da to pročita. To prosto ne radimo. Informišemo se i već to što ste danas ovde govorili, da ste jako otvoreni da učite i da se informišete. Većina roditelja kaže, ma ne mogu bre još i to, malo mi je mojih problema, struja poskupila, nema grejanja, plata. Znači, jako je važno da pratimo šta se dešava, da vam kažem, naše vreme ne postoji. Ovo sada vreme i njihovo vreme i naše vreme, oni se brže i lakše adaptiraju, ali ako se mi ne adaptiramo, mi im nikakva podrška nećemo biti u životu. Zamolimo ih ako hoće, zamolimo ih da nam pokažu na društvene mreže, podsjetimo ih da nikad, makar ni jednoj osobi ne šalju ono što nije okej, i damo do znanja da mogu da nam se obrate uvek kad imaju nešto važno. Dobro, nešto sam, što bi rekao moj drug, nešto sam zabagovala. Idemo na sledeće pitanje. Kada trpimo nasilje na društvenim mrežama, obavezno o tome razgovaramo sa školskim policajcem, pedijatrom ili roditeljima? Roditeljima. Tako je. Roditeljima. Niko vas ne voli više od vaših roditelja i nikom niste toliko centar univerzuma kao vašim roditeljima. I čak i kada su ljuti, i kada su tužni, i kada su umorni, vi ste im i dalje najvažniji na svetu. Zato uvek pričamo sa roditeljima. Na taj način gradimo ono što se zove digitalni imunitet. Ovo je sad samo za roditelje, ali slušajte vi pažljivo. Teške su reči, ali lake su u objašnjenju. Samo sekundu da završim. Najvažnije, kažu svi psiholozi u svetu, da kod dece razvijamo 4 veštine da bi bili bolji ljudi i da bi bili bezbedniji i na ulici i u školi i sutradan u partnerskim odnosima i na internetu. Prvi je kolaboracija. Kada vidimo da drug pati, tu smo da uskočimo da pomognemo. Mi ne možemo sada da se tučemo ako je izbila tuča sa onim koji su tukli našeg druga. To se desilo mom sinu pre par nedelja. Neko ga je gurnuo na hodniku škole, onda su dvojice dečaka otišli da istuku tog drugara. To nikad ne radite. Mislim, to u principu nemojte da radite. Ali već podrška tom drugaru, zagrljaj, je mnogo veliki podstrek da može da se bori. Inače, zagrljaj je jedno fantastično... fantastična prilika da se povežemo sa ljudima i kada grlimo dragu osobu, a čak i neku osobu koju ne poznajemo toliko dugo i toliko dobro, makar 10 sekundi,
mozak počne da luči hormon sreće koji se zove oksitocin. I onda počnete da osjećate prvo leptiriće u stomaku i sad ću da vam otkrijem jednu tajnu. Čak i kada ste usamljeni, tužni i na primjer ne možete da zaspite, zagrlite sami sebe na 10 sekundi i posle 10 sekundi počne neka milost i dragost da vam se širi stomakom, to je taj oksitocin. Mozak na zagrljaj luči oksitocin. Kad vidimo da neko pati, samo ga zagrlite. Samo priđite, ne moramo da imamo savjet. Nemamo da imamo adekvatnu reč. Samo ga zagrlite. To je kolaboracija. Druga važna osobina je samoaktualizacija. Pustite decu da sami reše probleme koje mogu da reše. Roditelji, koji često mnogo rade, imaju mnogo manje vremena nego što žele, da bi zaštitili svoju decu, počnu da rešavaju njihove probleme. Ako su se dve devojčice posvađale, odmah se tu pojave i dve mame, a još i neki tate, onda kaže ne, ona je prvo rekla, ne, vaše dete je prvo rekla, ne, da li znate vi šta vaše dete gleda na internetu, ne gleda one anime, to su agresivne, ne, vaše dete je ono bilo maskirano u veštiću. I to ode, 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 ode. Deca mogu mnoge probleme da reše sami. Time što mi rešavamo njihove probleme, mi sprečavamo da se samoaktualizuju. I sad ću vam još nešto reći. Prezaštićujući roditelj je podjednako loš za dete kao i restriktivan, onaj koji tuče decu. Kada detetu prinosite kašičicu supe u 10 godina, vi ste podjednako loši kao da ga tučete. Nemojte to da radite. Ako hoćemo da izgradimo ljude, pustite ih da sami reše neke situacije koje mogu da reše. Zatim imamo samokontrolu. Pošto toliko malo vremena provodimo sa našom decom, mi onda želimo odmah da uslišimo sve njihove želje. To je nemoguće i ne treba da se desi. Jer dete koje zna da se samokontroliše, neće na ružne reči odmah odgovoriti ružnim rečima i time još dublje otići u digitalno nasilje. Neko će promisliti, pa će onda krenuti ona empatija, zašto mi to piše, mora da je tužan, mora da njega neko maltretira, mora da mu nije lako, napisat ću mu, pričat ćemo o tome sutra u školi, ali nećemo na njegovo kretenu napisati još 10 ružnih reči. Dakle, to je samokontrola i na kraju ono o čemu smo pričali, a to je empatija. Iako živimo u materijalnom društvu i stalno nam govore o raznim ekonomskim krizama i svi se bojimo da li će nam biti hladno, toplo, da li ćemo imati dovoljno novca za sve što poskupljuje svakog dana, onoliko posto, i dalje su sve najvažnije stvari u životu potpuno besplatne. E, to je onaj najveći strah. Zato je jako važno da sa decom pričamo o tome što je potpuno besplatno, a što nam je stalno dostupno i za što nam ne treba ne znam koliko vremena. Kada sam ja postala mama i vratila se na posao, užasno me je grizla savest da nedovoljno vremena provodim sa svojom tada dvogodišnjom ćerkom. I zvala sam jednu stariju psihološkinju i kažem, Cilo, ja sam grozna mama, ja dođem pred njeno kupanje i samo ju uspavam. A ona mi je rekla, nemoj tako da razmišljaš. Deca nemaju percepciju vremena kao odrasli. Njima je važan kvalitet, a ne kvantitet. Ako ste pola sata s detetom dnevno, gledajte ga u oči, grlite ga, ljubite ga, pričajte lepe priče, pitajte ga, pustite da vam priča. To sve ne košta ništa, a detetu je sve. I eto, to je sve što sam ja vama htjela da kažem za danas. Ovo je kraj. To je strava, ja volim, ali ne bi samo zdravu hranu. Može. Hvala vam na pažnji, divni ste. Napadan kao i. Kažem, ja napadan je što ja vam Nemoj! Pionira je.